Ну, introducimo se da perdere. Dobro. Prvo ćemo da vam pustim sada playback. Playback, pa onda idemo na vas. Može? Da. DJ. DJ puštaj. Spusti me sad na zemlju, bio sam gadu, svemu znam to. Ovo snimanje. Mhm. Krenulo je. Znači sad mene ljudi gledaju. Da. Evo nas ljudi, mi se nalazimo u RTS-u. Tu sam. Si uzbuđena? Tako da, eto ljudi, trudimo se, radimo, Boka je ovdje, sprema se, vodi neke biznis poslove. A ja se odupravam da učim što lepše. Fališ no, ljubav mi podvali slobodno.